Raška, dobrodošao. Hvala, bolje vas naša. Čekaj, ja mogu drugačije, ne dobrodošao, nego dobro si ti vratio. Ti odeš pa dođeš. Pa da, uvijek. Da. Jesi okej? Okay? Je. Dobro. Sreli smo se pre neki dan, doterao si liniju, u punoj si formi. Moram, spremam se za sezonu. Ovih momci i za tebe, Pirot se sprema za Niš. Tako je, I za Niš i za dalje. I za dalje. Da. Ajme prvo za taj Niš, kaži kako se staci. Pa dobro, bit će 24 ekipe. A? 24 ekipe, mislim, to izgleda ove sezone standard. Na sva tri turnira je bilo po 24 ekipe, tako da velika je, veliko interesovanje za ovaj sport. Ove godine, otprilike slične ekipe koje su bili na prethodna dva turnira. Očekuje nas jedan paklen dan, paklen turnir, tako da cilj nam je prvo mesto, zato što turnir vodi na Challenger u Novi Sad. Tako da je otprilike najbitniji turnir od ova tri sa što smo igrali. U odnosu na ranije, jeste u pravu si, basket sad dobija i olimpijske dimenzije, interesovanje je veliko, pojavljuju se i neki gradovi kojih ranije nije bilo. Tako je, svi žele da igraju, evo i Partizan je oformio svoj tim u okviru sportskog društva, tako da postaje jedna ozbiljna konkurencija, svi ulažu, svi se bore, tako da eto mi nastojimo da održimo neki nivo naš, renome i da nastavimo da gradimo brend kluba i grada za koji igramo. Vi ste došli u sredu i tu ste već 2-3 dana. Tako je, od srede smo ovdje. Trenirate ovde stalno? Da, da, ovde smo sve vreme. Jel vam odgovara ovo? Odgovara nam odlično, podloga je otprilike slična. Jedino od tabla ovo. Pa dobro, šta da se radi, to je... Dobro, vi gađate direktno. Da, tako je. Nikad te to nisam pitao. Ti si igrao, i ne znam da li će igrati dalje, onu drugu košarku ili onu prvu košarku. Ono što ja mogu da razlikujem, to je... brzina, eksplozivnost, energija, u svakom trenutku koncentracija, šut isto dolazi do izražaja. Jel na takav način i birate ljude po svojstvima? Jeste, izuzetno je naporan sport. Dinamičan. Mogu slobodno da kažem da je naporniji od košarke 5x5, zato što ste non stop si u sprintu, u nekoj tuči. Da. Dozvoljen je... Daš koš, bežeš, odbrana, napad, odbrana, napad. Tako je, pod tim pulsom treba da se opet i snađeš i da održiš koncentraciju. Mi biramo momke koji odgovaraju nama, koji gde vidimo otprilike da mogu da se uklope u taj način igre. I da su u odbrani dobri, tako je, da i da imaju šut, i da razumaju igru. Jeste. Vidiš po nešto i ja kao znam. Kako ne. Potrebno je da svako može svako da čuva, jer se preuzima sve vreme, tako da... Sve to, kad se sklopi, to je jedan igrač kakav nama treba, odnosno dvojicu koju smo doveli. A koliko je visina značajna? Dobro, kad se promaši pa da se skoči. Imam utisak da je visina značajna koliko je brzina, da je brzina značajna koliko je šut. Ma jeste, zapravo i... Igrač mora bude potpuno kompletan u ono 5x5. Jeste. Zna se, daj napravim u blok, neka šutne. Jeste, faktički ne postoje ti neki, da kažem, teški centri, jer ne bi uspeli da se snađu na tu brzinu, na trčanje, tako da su negde najbolji igrači, otprilike oko 2 metra, da su jaki, da mogu da igraju iz polja i dole ispod koša, tako da je taj neki model za sada se pokazalo kao najbolji. Ti si, dva igrača su ti otišle, Dragović i... I Vuković. Da, doveo se dvojicu drugih, to sam ja objavio, ali da mi ih predstaviš koje su im... Jeste, otišli su naša dva, da kažem, standardna člana, ja s njima igram 10 godina, međutim dobili su izuzetno dobre ponude iz Kine, mi to nismo mogli da ispratimo. Za 3x3 ili za... Tako je, za 3x3. Jel da? Da. I Kina se tu sad? Ma, to je jedno tržište koje iziskuje naše igrače non stop, da, tako da, eto, ostali smo bez njih. Doveli smo Duleta Filipovića koji igra godinama u Pirotu. Znamo, da. Znam šta od njega mogu da očekujem, tako da je to je bilo, da kažem, jedna sigurica. I Saleta Nikolića, dečka koji nam se savršeno uklapa na toj pozicije. To je ovaj? To je ovaj momak. Visoki? Da. A gde je on igrao? On je igrao u Smederevskoj Palanci košarku. Je li igrao protiv Naštuna? Jeste, odlično igrao ovde. Jel da? A ovaj dečko? To su momci, to je Dora Bjelica, on je prošle godine. A Bjelica, da, jeste. Malo je promenio frizuru, ali... Da, jeste. A kaži mi, ovi naši...
ovo se... Jesu oni sparing partneri? Jeste, to su naši drugari koji su nam izašli u susret da sparinguju s nama, evo tri dana ih učimo. A ako bude zatrebalo, zlo ne trebalo? Pa dobro, vidjet ćemo. Mogu da se uključim. Potom, potom. Može, gledamo mi tu i mali Dimitrije s nama, prilike, tako da... Je li on tu? Jeste, jeste, on je tu negdje s nama u nekoj priči, tako da sve to ide kako treba. A Johnny i Miloš? Oni su trenutno igraju košarku, vidjet ćemo.